Moja misija je da te zaštitim. Pa baš me super štitiš. Programiran sam da slušam tvoje naređenje pod uslovom da ne kršim misiju. Kako sam ja uspeo da napravim robota i još da ga vratim kroz vreme da spasem sebi život? Ma daj, zvučiš ko moj ćale, bre, zajebavaš me. Hajde, beži, garante on poslao, bre, ovamo. Šta ti je, bre? Pusti me!